Nastavak izgradnje Stare planine je nešto što je suštinski interes lokalnih samouprava, ne samo Knjaževac i Pirot, već svih lokalnih samouprava iz ovog regiona. Skijaški sport jeste generator razvoja planinskog turizma i ova vest i današnji potpisani protokol o ovoj izgradnji ski kuće na Staroj planini treba u stvari da bude zamajac razvoja planinskog turizma, a planinski turizam je nešto što sutradan može da bude i da bude zamajac razvoja čitavog ovog regiona. Skijaški sport od organizacije Euro Ski Kupa na Staroj planini preko projekta izgradnje stare kuće skijanja na Staroj planini pa do organizacije Svetskog kupa kao što smo čuli najavu od predstavnika Ski Saveza u narednoj godini može da bude nešto što će učiniti kvalitet turističke ponude na teritoriji Knjaževačke, Pirotske, opštine teritorije Stare planine daleko boljim. Lokalna samouprava Knjaževac je i do sada mnogo sredstava, mnogo vremena, mnogo truda uložila u promociju kapaciteta Stare planine. Ali skijaški sport je nešto što će biti, čini mi se, kruna na promociju i na aktivnosti lokalne samouprave Knjaževac kada je u pitanju razvoj Stare planine. Projekat razvoja Stare planine je projekat koji prevazilazi finansijske kapacitete jedne ili dve lokalne samouprave, ali i po značaju to je projekat koji ima značaj nacionalno važnog projekta i zbog toga su i ove vesti o angažovanju i same države na daljim radovima na infrastrukturi ka Staroj planini ohrabrujući. Projekat razvoja Stare planine se ne može gledati autistično sa teritorije jedne ili druge opštine i značaja samo opštine Knjaževac ili opštine Pirot ili opštine Dimitrovgrad ili Bela Palanka. Ne, ovaj projekat mora da se sagledava kompleksno, infrastruktura do Stare planine, pre svega saobraćajna, mora da bude urađena sa svih pravaca i sa prilaza teritorije opštine Pirot i iz opštine Knjaževac i put koji će približiti do aerodroma i do koridora 10 Staru planinu od Svrljiga do Kalne takođe mora da bude investiciono tretiran i to je sve nešto što će opremiti Staru planinu dobrim saobraćajnicama, a blizina Stare planine i približavanje i Sofijskom aerodromu i Niškom aerodromu i koridoru u narednom periodu može da znači da će Stara planina da bude i tekako poželjna turistička destinacija za sve one koji se nalaze u Srbiji i koji biraju destinaciju za svoj planinski odmor.